Dobrodošli u još jednu generalku. U današnjoj emisiji ugostiću jednu lepu mladu damu sa naše javne scene. Pričat ćemo o estetskoj hirurgiji, o zahvatima ili možda bolje da te intervencije nazovemo tretmanima lepote, jer njima je obično lakše to da priznaju nego da su nešto radili od estetskih intervencija. Za gošću se je pisalo i govorilo da je uradila jednu ozbiljnu generalku, a da li je to istina, proverit ćemo upravo sad. Evo o kome je reč. Tokom studija povremeno je radila kao model, a iako je po struci diplomirani ekonomista, nikada sebe nije videla u banci ili nekoj kancelariji. Od 2008. godine, posle konkursa na Fox televiziji, mediji su joj postali druga kuća. U novinarstvu je najviše privlači dinamičnost i tokom karijere oprobala se u vođenju različitih televizijskih formata. Danas je ona jedna od najpoznatijih TV lica u Srbiji. Možete je videti na različitim društvenim događajima, na utakmicama Crvene zvezde koje odmalena voli da prati, ali ona najradije vreme provodi u krugu porodice. Sa suprugom Veljkom ima troje dece. Za Loto devojku mnogi su utvrdili da je na sebi uradila različite estetske zahvate. Da li je to tačno, pitaćemo je u današnjoj emisiji Generalka. Ona je Aleksandra Gudelj. Aleksandra, dobrodošla. Hvala. U General. Dobar dan. Dobar dan. Odmah da razjasnimo na početku. Da li postoje neke zabranjene pitanje ili teme? Ne. Da znam u kom smeru da idem. Aha, dobro. Koliko ti dozvoljavam ili ne dozvoljavam? Da. Pa mislim da ne postoji. Pa ne postoji. Pa ne bi došlo. Pa ne A znaš šta je tema. Tako je. Sudeći po tvojim emisijama gde smo te sve gledali, reklo bi se da voliš da eksperimentišeš kada je reč o izgledu. Barem kada je reč o frizuri. To si sad lepo rekla. Kada je reč o frizuri, mnogo volim da eksperimentišem. Jer ja nekako sebe uvek, kada se pogledam u ogledalo, vidim svoj lik. Vidim sebe, ne vidim boju kose. Ništa mi to ne menja u mojim očima. Ne remeti sliku o meni. Tako da sam ja onda baš, što se tiče kose, mnogo eksperimentisala. Bila i plava i crvena. Čak i neku pink nijansu sam imala. I evo ovako brown. I mislim da bih bukvalno na svakih mesec dana mogla da menjam boju kose, koliko mi to lično ne predstavlja nikakav problem, niti, opet kažem, nisam žena koja onako se veže za jednu boju kose, pa kao ja ništa ne bi tu menjala i bila bi uvek kao jedna tista, ne bih to dirala. Ja sam baš eto ta suprotnost i volim da Čekaj, ali ima to veze sa onim, znaš, kad žena želi neku promenu u životu, ona promeni frizuru. Je li ima veze s tim ili ne? Evo, ja sam čista dokaz da nema veze sa tim, jer onda bi se u mom životu mnoge stvari menjale, a kod mene se ništa ne menja. Već 12 godina sam u stabilnoj vezi, 11 godina u braku. Tako da posao, evo i dalje sam verna prvoj televiziji, znači ni to nisam menjala, ne znam sad prijatelje ne menjam, nisam menjala stambeno pitanje, znači ništa se nije menjalo. Znači tako nema da, veze sa... Ne, definitivno nema veze sa privatnim životom ili poslovnim, menjanje boje kose. Dobro. Ne menjaš sve to sa što si nabrojala, menjaš frizure, a šta spada u tvoju tu dnevnu, redovnu rutinu kada je reč o nezi lica i tela? Pa ja sam neko ko voli da se macka kremama i, na primjer, posle svakog kupanja, tuširanja, kod mene je obavezno mleko za telo. Znači imam i kada žurim i kada je to sve onako na knap s vremenom, ja ću naći taj neki minut da se namažem. Tu se, kada sam se s Emilijom porađala treći put, moj muž slatko nasmeo jer mi je pukao vodenjak, treba da idem u porodilište, sredila sam se, istuširala sam se i njemu kažem... Ali pošto nisam uspela cera, rekao, ljubavi, molim te, pomagaj malo samo noge, rekao da mi namažeš. Stao gleda i počeo tako slatko da se sme, pa jel moguće, ideš u porođajnu salu, ideš da se porodiš, mažeš kao telo. Pa rekao, to su neki moji rituali, a već taj minut gore dole ne menja ništa, samo ti mene, rekao, namaži. Tako da je to nešto što stvarno radim svakodnevno.
Tako isto i kada je lice u pitanje... Bez obzira na okolnosti, očigledno. Bez obzira na okolnosti. Tako da i kada je lice u pitanju, isto, da kažem, znači koristim te kreme za i dnevnu i noćnu upotrebu, nego u stvari micelarne vode za skidanje šminke. Doduše, ja se nešto i ne šminkam privatno, eventualno je tu neki možda malo bronzer, maskara i to je to. Ali, eto, micelarna voda, kremice, to je to. Dobro, pomenula si porođaj. Koliko ti je vremena trebalo da vratiš figuru? Ako je uopšte došlo do nekih promjena? Pa kod mene nije došlo do nekih većih promjena. Dođe samo u tom momentu kada sam trudna stvarno od onolikog stomaka koji posle porođaja nestane. Da me pitate kako, ja stvarno ne znam. To mislim da je stvar genetike. Prosto ja nemam evo ni strije po stomaku. Pa kad si se mazala redovno. Mazala sam se redovno, možda je stvarno do toga, ali ja mislim da je to negde i da je takva koža. I to je to. Jer ne bi sad to moglo baš tako tri puta meni stomak toliko rastao i bio ogroman i da tu nije ostalo nekih tragova. Nije, znači da je do genetike. Dobro, da, ima sigurno vezi. I te kremice sve možda su negde doprinele tome, ali ako je nešto, to je verovatno ta majka priroda. Prosto znate i sami, neko ima više bora, neko ima manje bora, tako i sa strijama, celulitom i sa svim. U tvom slučaju, njojzi hvala. Njojzi hvala, veliko hvala. S obzirom na to da si sa javne scene, TV lice, da li misliš da kao takva, ili generalno, evo, svi mi ispred kamera, moramo da budemo u koraku sa trendovima kada je reč o modi i o tim estetskim intervencijama, a uvek ima nekih noviteta. Jel misliš da to mora da se prati slepo, ako si TV lice? Apsolutno ne mora da se prati. Svako treba da bude onakav kakav jeste i kakav želi da bude. Da li će sad da prati te trendove slepo, opet je lični izbor. Ja nisam neko ko to tako slepo prati i nekako se uvek nosim time da ono što mi dobro stoji, to ću da obučem. Tako isto i što se tiče svih tih noviteta kada je estetska hirurgija u pitanju, rade svašta nešto, rade koliko uspem onako da ispratim kada otvorim online novine i te neke mačije oči i te ovakvi nosevi, ne znam. Ali nešto, nemam ništa protiv, ali ja lično nisam pristalica toga. Možda zato što se ni sad bojim, ali opet postoji u meni neka doza tog straha, ne daj Bože da nešto krene po zlu, zašto da eksperimentišemo ako nema potrebe. A si desilo nekad da si radila nešto, pa si se pokajala? E, kao je ovo mi deluje dobro da uradiš i kao škud sam ovo radila. Pa ja sam radila, mislim, to je taj neki biopolimer koji sam stavila u gornju usnu pre mnogo, mnogo godina, to sad možda ima i 15 godina. Da li je to bilo, mislim, da li je to bila neka ludost u mladosti ili ne, ja opet nisam preterala sa tim, tako da mi to nešto sad i ne smeta. On mora da se operiše, ne može da se rastvori ili kao sad. Mi pali moj kolega, on to bolje sve zna. Tako je, ja se mnogo ne razumem isto kao i ti u sve to, jer kažem, opet ne pratim to toliko. Da li on kao sa godinama nekako se smanjuje ili kako god? Mislim, još uvek je tu. Pa možda i mora operacijom da se izvadi, ne znam. Nisam toliko u tome. Možda ja baš i nisam dobra za ovu temu. Možda je trebalo da dođe neko ko je stručniji, ko se više razume u ovo, ali ja kažem, stvarno ne pratim to toliko. Mi, eto je sad, pratila ti, ne pratila, ili evo naši gledalci, mi se u emisiji bavimo tim novitetima u toj estetskoj hirurgiji. I sad imamo baš rubriku u vezi je sa hijaluronom i razgradnji njegovoj. Pošto se ranije to koristilo za peglanje bora, a sada za konturisanje lica. I sad ćemo opet da se vadimo na ono kako se ne razumemo najbolje u temu. Da, svašta nešto, da. Ali sve u svemu, pa što kako sam te pitala, da li se desilo nekada si se pokajala, postoje ti ljudi koji su žene mahom, koji su nešto radile, pa im se ne sviđa. Ovo sada, ovaj tretman, to sve koriguje i kao da ništa nisi radila. Da si spremna da pogledamo, pa ćemo da prokomentarišemo. Može.
Uvećanje i osvežavanje usana, neutralisanje podočnjaka, lifting lica, jagodica i naglašavanje donjeg dela vilice i brade. Sve se to postiže hijaluronskim filerima koji su danas postali neizbežni u estetici. Kada se odlučimo kakvom promenom želimo da unapredimo svoj izgled, treba izabrati i stručnjaka koji će nam to omogućiti, jer na tom putu od onoga što smo želeli do onoga što smo dobili može da nastane problem. Najčešće dolaze pacijenti koji su zapravo imali realne zahteve, ali eto nije urađeno na najbolji mogući način i to obično jesu pacijenti koji nisu odlazili u kliniku, nego su odlazili u neke kozmetičke salone, pa sad radili su prosto nestručna lica. Ili možda lica koja nisu dovoljno stručna za tu regiju koja je tada rađena. Možda oni znaju da rade nešto određeno, ali svejedno opet se to mora raditi u klinici, jer samo tako znate i koji je materijal stavljen i dalje na pravi način urađeno. Kada se intervencija dobro izvede, hijaluronski fileri će se prirodno razgraditi u našem telu u periodu od 6 meseci do 2 godine. Ali kada dođe do greške, niko ne želi toliko dugo da čeka. Najčešće greške su kada se taj filer ne aplikuje u dobru dubinu u koži, pa na primjer u podočnjaku tu su najčešće greške. Kada se on aplikuje površno, on bi morao da se stavi dublje, jer ukoliko je aplikovan površno, dolazi do oticanja tog dela. Druga, da kažem, po redu bi bila kada se u usnama stvore grudvice i to može biti takođe iz više nekih razloga. Nekada je to neadekvatan materijal koji je aplikovan, nekada je to opet površno aplikovano ili, da kažem, velika količina materijala na jedno mesto. Zato se najčešće te komplikacije dešavaju u regiji podočnjaka i usana, jer je to nešto što se, možda da kažem, i najviše, greške se najviše vide i često lekari kažu da podočnjaci ne praštaju. Mislim, prosto ako se loše uradi, to će se odmah videti. Ako nije postignut izgled koji je pacijent zamislio, moguće je odmah rastopiti hijaluron. Lekari ipak savjetuju da se sačeka minimum desetak dana da bi se videli pravi efekti filera. Što se tiče same razgradnje, koristi se hijaluronidaza. To je znači jedan enzim koga mi imamo i prirodno u telu i on razgrađuje i naš hijaluron koji telo sintetiše. Ova hijaluronidaza je veštački napravljena i mi je aplikujemo uz pomoć šprice i igle na mesta koje želimo da rastopimo, odnosno u hijaluron koji je ranije dodat. Ta hijaluronidaza počeće sa razgradnjom odmah nakon aplikacije, ali se ipak čeka možda neke dve nedelje da ispolji svoj konačan efekat i da uradi to rastapanje hijalurona. Pošto se posle rastapanja hijalurona ponište efekti intervencije i stanje se vrati na prvobitno, ukoliko pacijent i dalje želi promenu, naredno ubrizgavanje hijaluronskih filera bi trebalo zakazati tek posle 3 nedelje, naravno kod proverenog i iskusnog stručnjaka. Jesi li videla loše ubrizgan hijaluron kod nekoga u svom okruženju? Ne. Ne, nisam imala priliku da se susretnem sa tim. Uglavnom su sve to bili, da kažem, dobri, odlični radovi. Imam jednu drugaricu koja je nešto malo korigovala nos, baš sa hijaluronom. I eto, uradili su i to odlično. Dobro, a da li si ti negde stavljala hijaluron? Ne. Da li bi stavljala pa negde hijaluron? Ne mogu da kažem da ne bih, ali evo sad baš ovaj prilog kako sam gledala i slušala i kako može da dođe do tih komplikacija, ne bi se ja tako olako igrala sa tim. Kroz koju godinu možda, mislim, to se nikada ne zna i kada se uđe možda u te neke 40. 50. kada tu već bore budu intenzivnije, više vidljive i tako dalje, možda. A sa kim se konsultuješ? Ali do tad ne mogu da razmišljam o tome. Da, a se konsultuješ, to jest sa kim se konsultuješ kad su takve stvari u pitanju? Moja doktorka Anica Jevremović radi i hijalurone i botokse, ali radi i klasične tretmane lica i ona je osoba koja mene negde savetuje kada je sve to u pitanju. Ja odlazim kod nje na klasične tretmane lica, to su čišćenje lica, kremice, maske, radim tretman kiseonikom i za sad mislim da je to stvarno i više nego dovoljno jer ja nemam neki problem niti ten, niti kožu.
Mislim da je za sad to sasvim dovoljno, a sad kroz koju godinu vidjet ćemo. A i lijepo je kad žena ima i ove malo smejalice. Ja volim ako ovdje da se mrštim, imam ovu boru između obrva. Uopšte mi se ne sviđa sa to što si rekla, volim da se mrštim. Pa ne, nije da volim da se mrštim, nego tu nekako, ako i pravim bilo kakvu grimasu, ta bora se javlja. Nešto ne znam baš da dižem čelo i to kao ne čudim se što bi se rekla. Tako da nemam onda te neke preterane bore na čelu. Ali mislim, opet kažem, lepo je kad žena ima te smejalice i zašto sve to da je tako previše upeglano i to onda ode u potpuno nešto drugo. Da, i onda baš krenu sa preterivanjem. A čije još mišljenje ceniš kada je reč o izgledu? Najviše suprugovo. Nas dvoje se uvek nekako dopunjujemo, savjetujemo jedno drugo, uvek vidimo te neke nedostatke ili uopšte kada treba i da se pohvalimo. Često to radimo, tako da je on moja najveća podrška i ja njegova za sve u životu. I to mislim da je, pa to je negdje najbitnije, da imate pravog partnera pored sebe, da imate taj vetar u leđa koji vas nosi i vodi kroz život i kada vam je nekada i teško i kada se dvoumite, razmišljate šta biste i kako, on onako kad dođe, onda kad sednemo i porazgovaramo i kad mi kaže, pa eto, uradi to i to, to mnogo znači, a isto tako i ja njemu. I ta podrška međusobna. I to se vidi na tvom licu i on je siguran zaslužan za tvoju lepotu. Da, vidim koliko se smeješ i smeškaš dok pričaš o njemu. A koliko ti je stalo, eto sad je to lepo sve, ali da li ti je važno šta publika misli o tebi? Ovi ljudi koji te ne poznaju, koji te znaju samo kao TV lice. Naravno, pa to nam je svima negde bitno. Bitno mi je da imaju o meni lepo mišljenje. Ajde, pogađaju loši komentari. Ne, ali da vam kažem, ne možete vi svima da ugodite, jer tako, to je nešto što je, to je činjenično stanje, tako da nekome se dopadate, nekome se ne dopadate, iz kog razloga se nekome ne dopadate i to je neobjašnjivo zašto se nekome dopadate i to svako ima nešto svoje. Tako da ne možete udovoljiti, svako ima pravo na svoje mišljenje. I to je to. I ne treba se ni truditi da se udovolji svima. Svi smo takvi kakvi smo, pa sad. Niti može da se postigne. Ne može. Sada ćemo mi da čujemo glas naroda. Mi smo pitali u anketi ljudi šta oni misle o tebi. Hajde da čujemo. Ajde, spremno. Ajde. Da li znaš koja osoba svoje fotografije? Poznata mi je malo voditeljka od Delike. Bravo, jeste. Nisam baš to često viđala. Povukla se malo posle vreme. Više ste posetila majčinstvo. Lijepo dobro. Šta misliš o Aleksandre? Mislim da je lepo prirodno. Zaista ne bi trebalo ništa da radi na svom licu. Simpatično. Da li znate koja je osoba sa slike? Dobar dan. Dobar dan. Tako smo učili. Da li je Nina? Ne. Hoćete još jednom da pokušate? Pa na nju mi liči. Ne? Ne? Dobro. Sad? A sad? Se nema više slika. Ne znate ko je? Ne. Aleksandra Budelj? A vodite u te? Jeste. Kad mi kažete? Onda znaš. Profesionalno. Dobro. Lepi su komentari. Jes, lepi su. Neko je pomislio, gospođa iz početka je pomislila da sam Nina, a Nina i ja jesmo slične. Mislim, prosto tamna kosa, tamne oči i to je skroz u redu. Nina je prelepa. To je otprilike jedino zajedničko što imate. Ali eto, podsjećamo jedna na drugu. Hvala svima. Pa eto da neko se setio. Neko, ne, nema me, nije me bilo, makar evo sad već i 2,5 godine. Ljudi su se valjda uželeli da se negdje i vratim na male ekrane. Koji detalj na sebi najviše voliš, a koji se ipak trudiš da sakriješ, ako postoji uopšte takav detalj? Nisam ja osoba koja se opterećuje toliko fizičkim izgledom. Možda to deluje da se ja opterećujem, ali ne. Ja nekako volim svaki deo na sebi. Nemam problem i gdje postoji neki, da kažem, nedostatak ili nešto. Uopšte nemam problem sa tim i ne smetam i to i ne možemo svi da budemo savršeni.
i ne možemo svi da budemo onakvi kakvi smo na društvenim mrežama. Doduše, ja nisam na društvenim mrežama, ali kad negde to gledam i pratim, ja ne znam šta uopšte te osobe kada sebe toliko fotošopiraju i tako dalje, da li one sebe ubede da oni stvarno tako fizički izgledaju i uživo ili ne i kako se uopšte nose sa tim. Zato ja ne postojim na tim društvenim mrežama, živim život kakav živim. Uopšte ne želim sebe da opterećujem da li negde imam celulit ili nemam celulit. To je sve normalno. Tako sam, kako sam. Tako je i to negde s godinama i normalno. Ja više nisam devojka koja ima 20 godina, ja uskoro punim 40. Tako da, kako da vam kažem, ja sam jedna jako zadovoljna i srećna žena. Koliko mogu, i to se vidi. Koliko mogu da se pozabavim svojim fizičkim izgledom u smislu nekih masažica i tako tim, to da i volim to i uživam u tome. Treba sebe da nateram, da počnem da treniram, jer evo posle tri porođaja ja svaki put govorim kako ću ja da krenem da treniram i to još nikako nisam uradila. To je ona fora, krenula sam, ali još nisam stigla. Tako je. Onda opet na to postoji ona priča pa da kao da važi što ne treniraš. Ja sam prva osoba koja uvek govori istinu, nemam potrebe da pričam neistinu. Ja sam mnogo aktivna sa decom, zato verovatno izgledam ovako kako izgledam u smislu da nemam kilograma koji su višak i tako dalje, jer mi dosta šetamo, dosta smo u parkovima, na Adi i tako dalje. I to je verovatno ta fizička aktivnost. Podigni jedno dete, podigni drugo dete. Trči za jednim, tako je. Stigni drugo. Znaš sve. To je onda negde evo to. Ali da treba već, kako sad polako ulazim u neke godine gde će verovatno sad sve to malo i da staje i ta genetika da ne bude toliko na mojoj strani, mislim, ne znam, ali pretpostavljam, trebalo bi, eto, samo u mom slučaju, da rešim više da taj ponedeljak doći u moj život. Vrlo si realna po pitanju svog izgleda i objektivna. Ja ovako kao koleginica koleginici, žena ženi, mogu da ti kažem da izgledaš odlično. Hvala. A koju ocenu ti sebi daješ? Pa sad nekako je najteže sebe oceniti, jel da? Ali ja se da, pošto se ne žalim, ne bunim, da zadovoljna sam, baš da ne bude ono desetka, ali nek bude 9,9. Sad malo na šalu, da se nasmeje. Odlično. Htjela sam da ti pitam, eto koliko si zadovoljna, ja ću to reći da je to jedna desetka. To je ono kad se bebe rađe i uporodili, kao ne može desetka, ali to se vodi kao desetka. Pa to uvek je to. Uvek ne može desetka, to je ta devetka. Zašto nije desetka? Nemaju nekog objašnjenja za to, ali tako ja. E, tako ću ja shvatiti tvoj devet kroz devet. Šalimo se. Je li se kojim slučajem sa nekim menjala za neki deo tela? Apsolutno ne. Ja volim lep nos, baš bi volao da imam takav nos. Ne, ne, ne. Hvala opet majci prirodi, pa imam negde mali nos. Dobro, ja sam se uhvatila, zar moja ruka, prst, noga, zadnica? Neko bi rekao, imam veliki nos. Mali nos, pa ništa, ne bi, ne, ne znam. Mislim da je to to. Ma kažem, ako ste zadovoljni i srećni, nemate problema. Da se nemate vremena u stvari da se opterećujete time. U mom slučaju samo mi fale treninzi. Ne bih menjala delove tela. Zadovoljna sam samo da počnem da treniram. Dobro, niti je baš i moguće. Ali postoji neki tretman koji bi radila, zahvat zapravo, koji bi radila, ali nemaš dovoljno hrabrosti? Sad trenutno ne. Ne. Nisam niti imam... A generalno? Kao sada ne, a možda budućnosti se plaši. Ne mogu da pričam, to ne mogu da pričam. Unapred. Tako je. Ali stvarno mislim da ne bih. Da sve to može negde ishranom i treninzima da dovedete fizički izgled ne sad do savršenstva, ali do momenta da ste zadovoljni. Što se tiče lica, eventualno možda kažem nekada te bore ili tako nešto. Ali postoji nešto u tim nekim godinama, kasnijim, ili postoji nešto što nikada ne bi radila? Da si baš izričite, ovo, ne, nikako. Ja sam baš osoba koja se ne opterećuje tom estetskom hirurgijom. Ja onda niti u sadašnjem, niti u budućem vremenu ne razmišljam o tome. Ne znam šta bih mogla da kažem da ne bih nikada radila. Ne znam.
Dobro, sačekat ću da porasteš. Tako da se vidimo mi za jedno 10 godina. Onda ako se nešto promeni, što bi moja mama rekla, evo sad ovo kao anegdotu da ispričam. Dobro, kaže sine, ili ti stvarno misliš da ćeš za 10 godina da izgledaš mnogo drugačije? Ja rekao, mama, hvala ti za ovaj najdivniji kompliment. Bože zdravlja, za 10 godina da opet ovako sednemo, rekao... I da ti ja kažem, e, mama, svaka ti čast. E, reko, ja ću se truditi da to sve ostane tako i u budućnosti. Ja verujem da hoće. Mi smo pitali opet naše prolaznike, evo još jedne ankete, šta bi oni promenili na tebi? Ajde, pa možda i dobiješ neki savjet, pa ga usvoji. Pa možda, nemojte, molim vas. Šalim se. A neka preporuka kako bi možda trebalo da izgleda? Nešto da uradi, doradi, oduzme, doda. Pa nema potrebe. Opet po njenoj želji šta želi više da doda. Nos je pravilan, sad ima jedino borice ako bude kasnije tela malo da sklanja. Onda preporučujete boku. Da. Dobro. Jel biste joj vi nešto preporučili? Pa ništa. Da radi. Ništa, najbolje ništa od toga. Da ne dira? Da. Mislite da ne treba? Nije trebalo ni prvi put, da izgleda da ih samo pokvare. Da tako... Pa znači vi biste možda povadili šta god da je stavila u sebe, vi biste ju da povadili? Pa moguće, lepo je da zategnu, da piju dosta vode, ali treba stariti kako dolikuje. Aj bi joj preporučao da nešto treba drugo da uradimo. Da izvodim hjaluronu usne. Da će biti onda za tebe lepša. Da će lepša, da. Zato što opet kažem, mislim da hjaluronu usne treba, ako baš žele, mogu treba da stave devojke koji imaju zaista tanke, baš tanke usne, ali ne za svaku cenu. Nije ona, nije ružna, lepa je svakako, ali lepša je bila na prethodnoj slici. Ništa, hvala ti puno. Nema na čemu, hvala vam. Šta bi preporučala ti? Pa ne bi trebalo ništa da radim. Više ne. Znači, sviđete se kako da je sada. Ne, u redu izgleda. Korektno. Okay. Pa hvala. Ali vi niste rekli slučajnim prolaznicima koji su divni i hvala mnogo, da je ona druga slika iz stanja kada sam ja bila, sad nisam sigurna da li je trudna ili nešto posle porođaja. Ja evo sad isto gledam tu sliku, meni su usne u tom momentu ogromne, a ja ništa sa usnama ne radim već 15 godina. Tako da oni eto to ne znaju, pa i ova devojka što je rekla da bi trebalo da se izvadi. Mislim da sad to i nije tako strašno kako deluje na toj slici, gde stvarno sam ja, mislim, zbog hormona i svega, prosto vode, zadržavanja tečnosti u organizmu, to je sve malo bilo naduto, eto da tako kažem. Dobro, publika ume da bude baš surova, ali vidiš kako u tvom slučaju i nije. Pa nije. Pa dobro, ali znaš da mogu da budu. Pa jeste, kako da ne. Pa zato kažem, ali ne možete vi svima da se dopadnete. Svako ima prosto svoj komentar i stav kog se pridržava i ne možemo svima da budemo isti. Tako da neko voli neku jednostavnost, neko možda voli da to sve bude i prenapumpano. Svako po svom izboru. S početka sam i u najavi... Za tebe sam izgovorila da se za tebe svašta pisalo, da si svašta radila. Čak si se i nasmijela kad sam rekla da misle da si radila jednu ozbiljnu generalku. Pa koliko ima istina u to? Slatko sam se nasmijela. Ne pratim to toliko jer stvarno ne čitam komentare, niti imam vremena da se bavim tim komentarima. Ali jeste, neko mi je jednom prilikom rekao da kao radila sam, ne znam, jagodice, pa to kao usne, pa... Ali ja samo prirodno imam jagodice i u stvari ja sam neko ko se stalno smeje i onda samim tim one još više dođe do izražaja. Da. Onda dodatno naš posao zahteva tu malo težu šminku, pa kada na sve to dođe rumenilo, onda one još više dođu do izražaja, ali stvarno nisam ništa. Eto, osim tih usana, to malo što sam... Kažem, dopunila, to je to. Ajde onda da nastavimo da se igramo, jer smo pitali prolaznike šta misle da si radila. Eto, ajde, da čujem. Deluje mi da je radila obraze. Usne imala, tu nije možda malo i usne. Pa da je prelepa i pre i sad. Jest, slatka je. Da.
Znači, samo mogu se i obrase. Jagodice. Jagodice, da. Da, da, da. Dobro. Ova mi se mnogo više sviđa, ova leva, ova prirodna lepota i ova kosa i sve to. I osmeh diskretan, ovo je nekako napadno, ovo je sve nije uspelo. A šta mislite da je radio? Ne znam. Pa devo, uporedite. Ja šta god da bih radio, to ne bi ispalo lepo. Tako da, da ne znam zaista. Šta bi mogla da radi? Pa radila ove obraze, te jagodice je ubacila kao da su ubacili neki silikon tu. Pa možda i usne su ubacili neki silikon. Ne znam, bradica je simpatična je bila i ostala. Isto je inače dobro, lepa devojka, mlada devojka, uvek lepa. Šta bi rekla da je radila? Aleksandra je radila usne, ona je popunjavala usne. Okej. Okay. I možda, možda ima malo botoksa na licu. Deluje mi nekako napumpano, malo iskreno, da. Kao da je lice drugačije, da. A što se sviđa kako izgleda danas? Pa iskreno, mislim da je nisu potrebne usne. Misliš da radila nešto? Jeste. Šta na primjer? Ono što može da se vidi, jesu usne. Misliš da je samo usne radila? Pa, ne mogu dobro baš da vidim. Da ne znam da li je radila jagodice, šta vi mislite? Pa ne znam. Ja sam to da pitam, ti si to da kažeš. Pa, po fotografijama mislim da je radila samo usne. Ova gospođa na kraju je pogodila, tako je, samo usne. Ali vi ste dali takvu fotografiju, mislim, u redu, sve je jasno. Tako da ste ih zbunili u stvari, da ste dali neku realniju nego tu gde se ja, kažem, da li sam se porodila, ne mogu tačno da se setim, ali to je to, ja, stvarno deluje na toj fotografiji, nema šta i oni su svi bili iskreni, tu stvarno deluje. Dobro, da sam da, radila jagode. Mada i gosti su do sada stalno govorili, eto ima više šminke, pa to je za ne znam šta slikano, pa mi bilo naglašeno. Pa tako ali, je. Ali da, tako ovdje je. Se nije pripostavilo da si bila u drugom stanju. Tako tada, je, da li drugo stanje ili sam se porodila nešto tako, ali stvarno eto, pa i usne su mi sve, baš mi je sve, mislim, ogromno, ali usne, jagode, ali hvala im svima na lepim komentarima. Zar ti se ne čini da se gledaocima nekako podrazumeva da nešto radimo na sebi kada su u pitanju intervencije? Tako je. Kao da evo sad i ovdje je bilo, pa vidi se da je radila jagodice, vidi se da je usta, dobra, ajde usta jesi, ali nekako se sve podrazumeva. Tako je, u današnje vreme se sve to izgleda podrazumeva jer je previše svega toga i mnogo se priča o tome i stvarno, mislim, devojke koje se ne bave javnim poslom takođe idu na ko zna kakve zahvate, taj Instagram, Facebook, sve se sad vrti oko toga, oko tog nekog savršenstva. Zato, kao što sam malo pre rekla, ja ne znam kako oni kada izađu među svet ili stanu ispred ogledala i vide da je to samo Photoshop ili obrađena fotografija, ovi filteri što postoje sad na telefonima i tako dalje. Ne znam kako se nose sa svim tim. Da, moje pitanje je kako ti nije glupo da izađeš drugačije nego kako si se predstavio. Previše svega toga. Ali to je jednostavno tako, to je u Americi tako. To možda ne znam koliko... Evropa možda i nije prezasićena time. Mislim da se nekako normalnije i oblače i ponašaju, nego mi nekako kao da više težimo toj Americi i toj tolikoj izveštačenosti. Da. Pa nema potrebe za tim. A znači, opterećuju sebe ljudi, žene u stvari više. No da i muškarci u današnje vreme mnogo sebe opterećuju. Jeste. A da li misliš da su generalke obavezan deo života javnih ličnosti? Da li moraju da radi? Šta god. Ali da li mora nešto da se radi? Ako ukoliko si ispred kamere, ukoliko si TV lice, javna ličnost, ne, bilo mora. Kojim javnim. Zašto? Toliko imamo lepih i dama na javnoj sceni koje nisu radile ništa. Zašto ne mora? Ja mislim da ne mora. Mislim, kažem sad, da li je to u mom slučaju eto, neka ludost iz mladosti. Falilo mi je valjda da mi bude malo veća ta gornja usna. Kao dete sam razbila usnu, imala ogroman ožiljak, pa da se to kao malo nešto tu koriguje i tako. Ali u suštini zašto moramo?
Pa ne mora, toliko je stvarno prelepih žena. Zavisi kako se ko nosi. Marija Kilibarda, moja koleginica koja je divna. Mislim da ne nabrajam sad, ali to su stvarno sve žene koje su prirodno lepe. Ti si majka troje dece. Tako je. Koliko, u stvari, ima li u današnje vreme žena dovoljno vremena i energije, dodaću i živaca, da bude i doterana i u odličnom svom poslu, i mužu u kući, i dobra majka, deci, drugarica, rođaka, ćerka? Pa ja mislim da se sve to može. Ako imate neku dobru volju i ako imate mnogo ljubavi u sebi, to se sve može i sve se postiže i stvari je neke, naravno, dobre organizacije. Evo, meni juče uz moje troje još bilo petoro drugara od mojih sinova kod nas i baš me ovaj jedan drugar pitao, kaže, pa kako vi, jel vam lako s Emilijom, eto ona je sad htjela tamo, pa hoće vamo, vi svuda morate kao sa njom, jel vam teško, zamislite njega od 10 godina koji mene to pita. Ja kažem, pa Nikola, sve je to prolazno prvo i vi ste nekada bili mali, pa ste evo sad veliki, pa vas i ne viđam, jer ste evo ili kod nas, ili je Mili kod vas, ili ste na treninzima, u školi. Tako da reko, ovaj period, to mama moramo tamo i vamo, najbrže prođe i mama stvarno uživa u svemu tome. I non stop smo zajedno i na okupu smo. Evo, Emilija ima 2,5 godine i još nije krenula u vrtić. Onda vam je sve jasno koliko sam im posvećena i svuda je vodim sa mnom i u firmu i tako nekad i na sastanke. Ona je divna. Emilijan i Damjan idu u školu, tako da eto, svako ima neke svoje obaveze, a mama stiže sve i kada decu uspavamo, suprug i ja, imamo vremena za nas dvoje. Mi volimo da gledamo filmove, serije do kasno u noć, čak do 2-3 ujutru svako veče ili jutro. I onda kada mi zvoni sat u 7:20 za prvu smenu, mami stvarno nije dobro, ali Emilija je spavalica i spava tako do 9:30, 10:00 zna da odspava. I kada im napravim doručak, ispratim ih u školu, ja znam da se vratim oko 8 u krevet ako nemam nekih obaveza i da još jedno tako što kažu, da, kao, pa jao, kako možeš da se vratiš u krevet i da spavaš? Pa ja reku, nisam rekla da spavam, ali se vratim da makar još to jedno sat i po onako odremam ili nije bitno sad gledam telefon, pročitam vesti kako god. Sve te razumem. Jeste, i napunim te baterije još malo jer je nama takav svaki dan i takva nam je svaka noć. I mi smo tako navikli i onda moja mama kaže, ali dokle, sine, tako? Ja kažem, dokle god imam ljubavi za mog supruga i on za mene, to će biti tako, jer mi prosto do nekih 10 uveče smo posvećeni deci. I sad spremanju ručka, večere, šetnje, idi tamo, idi vamo, treninzi i ostalo. I mi stvarno onda nemamo toliko vremena za nas dvoje. I tek kad njih uspavamo, dolazi taj moment. Tako da sam ja osoba koja stvarno ima vremena za sve. Dobro si ti to organizovala. Odlično. Svaka čast. Za sad je to sve super. Tri porođaja, troje dece. Rekla si da si se brzo vratila u formu, ali moram da te pitam da uglavnom žene, posle čak i samo jednog porođaja, a posebno posle tri, uglavnom se odluče da srede grudi. Da li da ugrade silikone, kako reče onaj gospodin malopre, ili da ih podignu nekim zatezanjem. Ti nisi razmišljala o tome? Nisam razmišljala o tome i ja sam dojila sve troje. Ali se grudi nešto mnogo i nisu promenile. Opet kažem, to je stvar genetike. Bilo bi, ja nemam drugo objašnjenje za to. Skoro mi je moja direktorka Katarina Pavlović rekla, samo nemoj da mi kažeš da je to genetika. Kao, pa je li moguće, kad sam se vratila na posao, pa kao porodila si se treći put i izgledaš tako, molim te, nemoj da mi kažeš da je genetika i da šta radiš. Ali kažem, ali ja bilo šta drugo kada bih rekla, slagala bi, mislim, to ne bi bila istina. Tako da onda nisam nešto primetila da mojim grudima nešto fali, za sad im ne fali ništa. Tako da ne bih to menjala. Svaka, nema sad ono drvo da kuce, ono da im budi. Ja ništa ne bih. Da ne čuje zlo. Da li ste imala, nisam mnogo pratila prethodne epizode emisije, pa ne znam da li si imala osobe kao što sam ja, da ne bi ništa menjale.
Bilo vas je raznih. Dobro, ali da mi ono bude lakše. Ali da neko baš ovoliko tvrdi da je genetika. I da je genetika i da ništa ne bi menjala. Šalim se, ali imamo mi još za kraja emisije pritisnuću. Ja sad malo jače. To. Makar mali prst. Da nešto reci. Nešto izmisli. Možda bi drugi menjali, eto, to je stvarno. To sigurno. Tako je. Znači, mene lično, ako pitate, ja tu ništa ne bi dirala. Bravo, super, svaka čast, zaista, iskreno, još jednom. Sada ćemo da pređemo na rubriku Top 3, to imamo u svakoj emisiji i to malo prilagođavamo, naravno, gostu. E, ovog puta imamo Top 3 majke troje deci. Ajde, pa ćemo da prokomentarišemo. Mnoge žene posle više trudnoća teško vraćaju svoju kilažu na staro. Nekada je to stvar genetike, nekada pomalo nedoslednosti u pridržavanju režima ishrane, a nekada slaba fizička aktivnost. Ipak postoji one dame koje su vrlo brzo posle porođaja uspevale da se vrate u staru formu. Ovim ženama je to pošlo za rukom posle čak 3 porođaja. Do svoje 24. godine Mirka Vasiljević je rodila troje dece. Trčati za svima njima, kaže ova glumica, često je dovoljno da se kilaža dovede u red. Tajna je međutim i u tome što se Mirka u sve 3 trudnoće gojila svega 10 kg, pa je višak lako posle porođaja skidala. Ona najčešće ne jede hleb, ruča ribu i salatu, a večeru često i preskače. Ni voditeljka Marija Veljković čini se ne bije bitku sa kilogramima. Posle 3 trudnoće njena linija je besprekorna. Kao i Mirka i Marija kaže da je u skidanju viška kilograma pomogla jurnjava za decom. Ali ne krije i da je ljubitelj tretmana za zatezanje kože i onih metoda koje postiču telo na proizvodnju kolagena. Još jedna voditeljka, Ana Mihajlovski, zaslužuje da se nađe na ovoj top listi. Tokom karijere hrabro je menjala svoj imidž. Poznata je po čistim promenama i boje kose, ali i frizure. I po smelim odevnim kombinacijama, ali i crvenom karminu koji ume da iznese mnogo bolje od svojih koleginica. Briga o troje dece nije joj mnogo pomogla da se vrati u top formu i Ana ne krije da vitku liniju održava redovnim vežbanjem. Jel bi dodala nekog? Sve su ovo fenomenalne žene kao ti. Fenomenalne žene. Dodala bih Maju Nikolić, koja isto ima troje dece, Jovanu Joksimović. Tako da ima nas. Mamica koje imamo troje dece, koje smo i poslovne žene i dobre supruge. Tako da ima nas. Na kojoj listi bi volela sebe da vidiš na prvom mestu? Kako, na kojoj listi? Da. Kada je u pitanju? Fizički izgled. Time mi se bavi emisija, šta da radim? Tako je. Pa ja, jel možeš ti da mi pomogneš? Pa da ti kažeš. Mogu. Na koje mesto? Najzgodnija voditeljka, najlepša voditeljka. Hoćeš 3, 5, 10, koliko hoćeš. Pa ih sad. Ja ti kažem. Dobro, hvala. Najlepše jagodice u Srbije, regione, Evrope. A ništa. A prirodne. Top 3 prirodne lepe. Nema hijelurona, nema... Eto, da. Da ti sad ti nastavi niz. Ja bi tu stala. Ja bi tu stala. Ne snalazim se mnogo, krenut ću evo da crvenim. Tako da prirodnog zdravlja mi ne treba mnogo, imam rumenila. Tako da će jagodice još više da dođu do izražaja. Teško meni. Dobro, crvenila si ti možda zbog vruće stolice. Rekla bi da si bila. Kako znaš da će me sad Milica pitati, ali dobro. Da ti ne pravim sad pred kraj neprijatno. Je li ti bilo lepo sa mnom? Bilo mi je divno. Prvo si ti predivna osoba. Hvala. Prelepa. Prezgodna, tako da šta reći? Pa hvala. I onda kada bi ja tebe, vidiš, pitala šta bi ti promenila na svom telu ili nešto, ja mislim da bi tvoj odgovor isto bio da ti ništa ne bi menjala. Jesam li u pravu? E, da. Prvo da budem pristojna da ti odgovorim na pitanje. Jedna prelepa i prezgodna žena. Šta bi trebalo da menja na sebi? Ništa. Hvala, da, slažem se. Mišljenja sam da ne treba ništa, ja sam vrlo zadovoljna. I to je baš pitanje za kraj. Svakog gosta to pitam na kraju. Šta bi ti meni preporučila da radim? Evo sad kad si već prebacila loptu na meni. Nisam znala šta ćeš da me pitaš i šta je poslednje pitanje. Ja sam već sve rekla šta sam imala. Tako da ja na tebi ništa ne bih menjala. Zadrži taj prelepi osmeh koji imaš.
i budi tako zgodna kao što jesi. Ne znam da li treniraš ili ne treniraš, da li je slučaj kao i sa mnom. Dobro treniraš, ok, onda ćeš mi posle dati par saveta. Ali ja tu ništa ne bih dirala, svaka čast. Hvala najljepša. Da li postoji možda evo još jedno pitanje, da imam gomilu pitanja, ali evo još jedno moramo da privodimo emisiju u kraju. Da li postoji neko pitanje koje bi volela da smo postavili publici, a nismo? Ili evo da se bolje pripremimo za sljedeći put? Publici da smo postavili? Da. Ili bi voljela nešto da te pitaju, da ih pitamo, da nam kažu da čuješ njihovo mišljenje? Pa ne, ja bih se samo zahvalila svima koji su učestvovali u ovoj vašoj anketi. Bili su divni i predivni od one prve gospođe preko gospodina koji je učestvovao. Tako da im svima veliko hvala i želimo im svima mnogo zdravlja, posebno u ovom današnjem ludom vremenu, u ovoj novoj životnoj eri koja nas je sve onako na glavačke, što bi se reklo, okrenula. Tako da samo svi budite i ostanite zdravi. Hvala ti najljepše. Hvala vama. I na gostovanju i na komplimentima. Hvala vama. Vidimo se sljedeće nedelje ponovo. Da vidimo ko će nam biti gost i da li će biti iskren ovako kao što je Aleksandra bila večeras. Ostanite uz naš program. Prijetno.